Jedan primjer ćemo samo iznijeti od Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu kao najvećih prenosioca hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je bio čovjek koji je samo 4 godine sa poslanikom alejhi selam se družio, jer je bio iz plemena Devs iz Jemena, dalekog Jemena, ali je došao, prešao na islam, a nije mogao da ostavi majku, staru majku koja još nije prihvatila islam. On ju je što onaj poštivao i čuvao i onda na kraju uspio da je nagovori da i ona krene s njim u Medinu, iako nije muslimanka. Nije htio da je ostavi, zašto? Ako je ostavi, ostaće u širku, pa će sutra mu majka biti u džehennemu. Voli poslanika, alejhiselam, žudi za njim, nije ga još ni vidio. Hoće da ga vidi, želi da s njim bude u društvu. Kako majku da ostavi? Ovo je primjer muslimana, braćo moja draga. I onda odlazi i majku, stalno, stalno svojim ponašanjem, ona ga odbija, ali on lijepim ponašanjem nju pomalo osvaja. I na kraju je ubijedi da ona krene s njim. I ona kaže, sinko, ja neću primiti tu vjeru Muhammedu, džaba me vodiš, neka majko, ti samo budi sa mnom. I poveo ju je. Kad je došao u Medinu, pokušavao je na razne načine da ju omili islam. Ona je čak psovala poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I u njegovoj biografiji se navodi, sam Ebu Hurejre priznaje, radijallahu talanhu, kaže, kada bi čuo kako ona ruži, kritikuje, pa čak i psuje poslanika, sallallahu alaihi wasallam, on bi se topio od muke. Niti može da majku svoju udari, ni da ju naudi, a ne može da trpi da ona govori protiv poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I onda on ode poslaniku plačući. Kaže, Allahov poslaniče, ne mogu više ovo da trpim. Ne mogu, kaže, poslaniče, ja se istopi. Ja dođem, želim da majici prenesem islam, da ju lijepo uradim, međutim, čim ja počnem nešto da govorim, ona počne da psuje tebe. Ja te ne mogu izdurati više, nego te molim, Allahov poslaniče, daj podigni ruke Allahu i uči dovu za moju majku, ne bi li Allah majku Ebu Hurejri uputio na pravi put. Poslanik alejhi selam je podigao ruke i proučio dovu i zamolio Allaha da uputi njegovu majku. Kada se on vratio kući, čuje šuštanje vode, prskanje vode u kući. Tada nije bilo banja kao danas, nego u ćošku sobe se insan okupa. I njegova majka čuje korake, kaže, Ebu Hurejre, sine, jesi to ti? Kaže, jesam majko, sačekaj malo da tvoja majka se okupa. I on je sačekao. Mislio je da se ona kupa onako kako se jednostavno kupa kad joj treba, nekada kad se oznoji, kada bude prljava i tako dalje. Međutim, kada je ona to završila, ona je izašla pokrivena. Pokrivena. Izašla i kazala, Ebu Hurejre, tvoja majka je prešla na islam. I proučila šehadet. Ebu Hurejre nije ni jednog sekunda ostao tu. Kaže ravija koji prenosi ovaj hadis, toliko Ebu Hurejre trčao da je petama udarao u svoju stražnicu. Dakle, toliko je trčao prema alejhiselamu. I nije ni došao do alejhiselama, do njegove kuće. Kaže, bušra ja Rasulallah, muštuluk Allahov poslaniče, muštuluk Allahov poslaniče. Poslanik alejhiselam pita šta je. Kaže, majka Ebu Hurejre je prešla na islam. Poslanik alejhiselam kaže, hajiren, dobro. I tek se onda vratio svojoj majci. I za njega se bilježi da nikada iz kuće nije izašao, da nije svoju majku poljubio u čelo i pitao je šta joj treba da uradi prije nego što ode negdje. A kad god bi ušao u kuću, ponovo bi došao svojoj majci, pa bi je poljubio u čelo i rekao, majko, šta treba da uradim i molim Allaha da te nagradi za ono što si u svojoj starosti i u svojoj mladosti posvetila meni i dala meni, mene rodila, mene odgojila. A ona nikada nije nakon primanja islama, kaže, izašla iz njegove kuće ili svoje, a da nije poljubila Ebu Hurejru u čelo radijallahu ta'ala anhu i rekla, kaže, hvala Allahu kada je tebe u mojoj starosti dao danas i kada si ti bio na neki način glavni sebeb ovog mog prelaska na islam. Vidite. E tako je odgajao poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoj ummet.